će danas lokalna jaka kiša i pljuska obrnavina u Sremu, po podnevnim satima. Lokalno bi palo negde između 20 i 40 litara po kvadratnom metru. Sutra isto takođe promenio vreme, ali sa manjom količinom padavina i više lokalno izraženo. Znači možda negde količine između 10 i 20 litara po kvadratnom metru. U sredu četvrtak slabim je oblačnosti, da vam ređa pojava kratkotrajnih popodnevnih pljuskova sa daleko manjom količinom padavina. Temperatura narednih dana u blagom porastu, a od petka sledi pravo letnje vreme, znači porast temperature, pretežno sunčano vreme, sa vrlo malom verovatnoćom za popodnevni pljusak, a maksimalna temperatura od petka pa u većini dana naredne sedmice od 28 do 32 stepena.